Ima mnogo neobjašnjivih stvari vezano za poreklo Srba i srpsko ime uopšte. Prvo, naši ljudi, odnosno ljudi koji se interesuju za ovu tematiku, nisu dovoljno svesni na koliko širokom prostoru, čak i za današnje uslove, kad svet zaista možemo sagledati globalno, da su Srbi u praistoriji, pa u istorijsko doba, živeli na jednom vrlo širokom prostoru, čak i za današnje uslove. I tu može da dođe do zabune. Drugo, kretanje naroda, mi ne znamo tačno kuda je išlo. Možemo samo da pretpostavimo. Ima ta jedna gruba pretpostavka koja je potvrđena genetskim istraživanjima ruskog naučnika, Kljosova. Međutim, sada u svetu više nema jedna genetika. Ima dve genetike. Ja to tako uprošćeno govorim. Jedna koja kaže da su ljudi nastali od tamo nekakve crne majke, da su došli iz Afrike. I to je ta angloamerička teza. I jedna ova, da kažem, evropska, Kljosovljeva ili da kažem naša, koja govori sasvim nešto drugo. Potpuno odbacuje tu crnu teoriju. I sada pogledajte, a to je kao, to bi trebalo da bude, to je medicina, to bi moralo da bude potpuno egzaktna stvar. Mi tu imamo potpuno dve genetike. Neki moji prijatelji i poznanici radili su genetske istraživanja i imaju različite rezultate. Jer, kažem, imamo dve nauke. To je apsurdno. Sad pomislite o istoriji, o arheologiji, gde to su nauke gde ima strahovito mnogo uticaja politike. Šta se sve radilo i koje su fabrikati. I sad tu još ubacimo lingvistiku. Dao sam ove primere ovog ludila, ne znam kako bi to nazvao, tih novih jezika, koji niču kao pečurke. Okreneš se, novi jezik. Na jednom malom prostoru, kao što je ovo naše poluostrvo. Zato je srpsko ime tajna. Jer sve što je vezano za istoriju poreklu Srba bilo je potiskivano i namerno menjano. To je problem. Ljudi kada, kažem, kritična masa ljudi, ovih naših ljudi koji žive ovde s nama, budu to shvatili, onda će se nešto promeniti. Ja ću vam dati jedan možda banalan primjer. Ja sam rekao, a nisam uopšte prvi, ja sam samo jedan u nizu istraživača, da iskoristim to ime, koji je rekao, Srbi su narod najstariji. To je neko shvatio kao šalu, neko kao provokaciju i to je kao problem sad. A nije problem da tiražne novine u Beogradu reklamiraju mesecima nekakvu knjigu ovog Engleza, Ajka, koji tvrdi da, pored mene, sad dok ja ovo govorim, u jednoj dimenziji koju vi ne vidite, živi nekakav reptil, krokodil, koji meni siše energiju i koji me kontroliše. I to je u redu, to se prodaje, to ima velike tiraže. A ja koji sam sam izdat, pazite, ovo nije nikakvo reklamiranje, sve vam daje primjer. Kao to je ludilo. Sad je ludilo da su Srbi narod najstariji, a nije ludilo da iza mene živi neki krokodil koga vi ne vidite i koji me kontroliše. I ja ovo sve što pričam, u stvari to mi naređuje taj nevidljivi krokodil. Pa ko je onda lud tu? Znači, para ima. Ja ne znam čije su to te novine, te novosti, što su. Da li to drže neki Nemci, Marsovci, ko je to? Ali čiji je interes da se puštaju takva ludila? Da se to priča. Čiji je to interes? I to nije problem. A problem je da su Srbi narod najstariji. Pa šta je da jesu? Daću jedan primer Rusije. Ovakvih ljudi u Rusiji, kao što sam ja, ima dosta. Ja neke znam. Jedan je stand-up komičar, istoričar, Mihajl Zadornov. Ja gledam njegove filmove na YouTube-u, nastupe, tako da je dosta znam o njemu. Da li sad ja treba da postanem stand-up komičar u Srbiji da bi mene ljudi slušali, da punim hale, koncertne dvorane? Možda ću i to morati da uradim. Za taj cilj koji sam ja sebi postavio, ja ću možda postati stand-up komičar. Ima taj jedan Čudinov, ja njega gledam
isto na YouTube-u. On priča otprilike ovo što ja pričam, samo Rim nisu osnovali Srbi, nego Rusi. I Srbe uopšte ne pominju. U redu. Ali šta reći na to? Znači, to u Rusiji može da postoje, da kažem, paralelni svetovi, paralelne istorije, paralelna publicistika, filmovi, sve. Ima mainstream istorija, mainstream lingvistika i ova paralelna koja je vrlo pomognuta od raznih struktura. I sad, ovde sam ja koji sam sam izdat i to je problem. Što sam rekao, Srbi su narod najstariji. Prvo to što nisam ja rekao, nego nekakav Laonik Halkokondel u 15. veku. I to je samo, da kažem, jedan light motiv. Teško, ali u suštini prosto. Metodi su prosti. Sva, da kažem, rešenja u tehnici, na primjer, koje su naprave proboj su jednostavne. Uvek uzimam primjer Teslin motor. Sad, svaka budala može da napravi Teslin motor. Sav je malo žice i tako oko gvožđa i to je motor. Trebalo ga je napraviti. Tako ja sam krenuo, pošto nema nikakvih, da kažem, podataka čvrstih, ono što ima i to je sakriveno i izmenjeno u silnim prepisivanjima. Krenuo sam da istražujem prvo okolne jezike, pa stare jezike koji su mi bili dostupni, na prvom mestu latinski, starogrčki i vidio sam da tu nešto nije u redu. I to kopanje kroz paleolingvistiku prvo je uverilo mene, a onda sam se ja osmelio i dobio želju da upoznam, da kažem, moje čitaoce s tim. Dokaza ima mnogo. Sad, ovo je takav medij da on ne može sad da izdrži, ne znam sad ja da ređam primere, ali dovoljno je reći da ti, recimo, Srbi Plinija i Ptolomeja, da ih naša nauka, uopšte mainstream nauka, ne uzima u obzir, jer su oni tamo negde na Crnom moru, Azovskom moru, prema Kavkazu i tako dalje. A u isto vreme imamo primer, recimo, iz 12. veka naše ere, da na 2 mesta u Evropi, odvojeni 1000 km razmaka, žive Srbi. U Nemačkoj i ovde gde smo mi. Evo tamo preko Save i Dunava nekad, tu je bila čuvena pustinja Sarmata na rimskim kartama, geografskim i onim njihovim itineririma koji su služili trgovcima i vojsci. Znači, tamo preko Save i Dunava je pustinja Sarmata. Tu su vladali ti neki Sarmati. Ja sam dugo pričao sa raznim arheolozima, lingvistima, evo pomenuću ovde pokojnog Đorđa Jankovića i pitao sam ga, rekao, meni liči da ti Sarmati mogu da budu neki Srbati. On se sa mnom nije složio. Ja sam to prihvatio. Ja ne vodim ovde krstaški rat. I svako ima pravo na svoje mišljenje. Svako ima pravo na svoje mišljenje. Jer mi to sve što smo dobili zapisano, dobili smo preko stranih jezika nama. I ti ljudi koji su to pisali, nisu se dovijali da zabeleže srpske reči. Jer nisu jednostavno imali, kako bi rekli, u njihovim azbukama, u njihovim alfabetima nisu imali znake, nisu imali grafeme, odnosno slova, kojim bi to zapisali. To je prosto. I otuda tolike deformacije. I sad bilo je pitanje, pričali smo o toj ilirskoj teoriji. Ja ne znam šta da vam kažem. To je jedan totalni nonsens, jedno ludilo. Iliri su postojali na ovom velikom prostoru. Bila je ta rimska provincija Ilirik, odnosno dijeceza, koja je obuhvatala 1/4 rimskog carstva. Ali nisu Iliri živeli baš na tolikom prostoru, ali to se zvalo po njim. I šta sad? Iliri nestanu. Oni su verovatno promenili ime. U poznoj antici nešto se događa, mi nemamo više u izvorima, odnosno ja nemam, možda neko ima. Možda neko zna šta se desilo s Ilirima, ali to krije, jer mu tako odgovara.
To ne bi uopšte bilo ni prvi ni poslednji put da se nešto krije. Mi ne znamo našu savremenu istoriju šta je bilo pre 50 i 100 godina, a kamoli šta je bilo pre 2000 godina. Ili u 4. veku naše ere, kada prestaje pomen Ilira. I onda u 11. veku dolaze ti neki ravaniti iz Italije, koji su premešteni, Bog zna odakle, putevima tim prilično nepoznatim. Verovatno su dovedeni sa krajnjih istočnih granica Rimskog carstva, prebačeni u trenutku u Italiju i onda iz Italije prebačeni ovamo na naše poluostrvo. To je 11. 12. vek. Sad pogledajte, imamo rupu od 700 godina, preko 700 godina, nestanka Ilira, pojave tih ravanita. Ravanita. Da, tražići na neki način tu neku poreklo, ishodište ili kako bi se reklo etimologiju od te reči, došao sam do toga. To ne mora da bude tačno, ali to je moja pretpostavka. Ja sam to rekao, preporučio sam u tom smislu ljudima da razmišljaju da je i to moguće. Da je to moguće, jer većina, da kažem, narodnih imena imaju neko prosto značenje. Zato ta misterija oko imena Srbi. Ali kad se malo dublje uđe, sad da ne razvijam tu etimologiju, logično je to što sam napisao. Ona jeste zaključana, zato što je veliko vreme prošlo. Jer jezik se menja. Za 2-3 hiljade godina jezik se dosta promeni. Mi kad bi danas čuli taj jezik koji su govorili naši preci pre 3000 godina, imali bi problema da ih razumemo. Jer imamo problema da razumemo oni koji su govorili pre 200 godina. Znači, smatra se, i to je tačno, da za srpski jezik koji se pominje u Krmči Svetog Save iz 13. veka, savremenom čoveku je potreban prevodilac. Prvo zato što ne zna da čita, takve reči koje su spojene nemaju razmaka. Drugo, zato što tu ima nekih slova koje su se promenila. Mnogo toga. I sam jezik zvuči drugčije. Jer takav je, da kažem, protok vremena. Potvrđeno da su Srbi ovde živeli. Raznim dokumentima, raznim, kažem, istorijskim izvorima, lingvističkim izvorima, i potvrđeno su Iliri ovde živeli i nisam našao neku razliku između Srba i Ilira. A Iliri nisu mogli svi da nestanu. Mogli su nekako, da kažem, usled nečega da se smanje, da se raštrkaju. I sad dolazimo do tih genetskih istraživanja, gde, recimo, ta neka, ajde da kažem, anglosaksonska škola, kaže, ne znam, toliko i toliko procenata ilirskog gena. Čekaj, kako znate da je to ilirski gen? Kad su Iliri nestali u 4. veku. Znači, opet imamo zamenu. Neće kažu srpskog gena. I stalno uvek se vraćamo na politiku, na kontrolu, ko je jači. Onaj ko je jači, on nameće ta svoja pravila igre. Mi, pošto smo mali, siromašni, razbijeni, mi moramo da trpimo te udare, da kažem, iživljavanja i naučna, pa samim tim i politička ili obrnuto.